Dragi gledalci kanala Media Group 011, dobrodošli na još jedno izdanje Narodnog sabora koji se održava ispred Narodne skupštine Republike Srbije. Dobro večer, večera sa nama Aleksandar. Aleksandre, na samom početku sretan rad, ponovo ste aktivni, što bi se reklo. Su aktivni ove službe, ali poluaktivni, što skidaju spisak prisutnih na Narodnom saboru ili oni koji žale ili koji se deo. Skinuto je otprilike malo više od pola plakata, tako da treba obnoviti. Evo za početak, oni koji nisu skinuli jer nije bio stavljen prošli put, beskućnici Beograda, imamo tu i nekoliko njihovih predstavnika, jedan je Steva, pored koji... Tu je i Steva. Prigazit ćemo. To je većina beskućnika u gradu, a nije ih malo. Neki su dolazili prošlo leto ovde, sećamo se Đorđa, Steva, ima ih još ovde. Znači, to je u principu od uvek bio gorući problem, a sad u ovom bezakonju je... Oni su praktično vrsta koja nema nikakva prava. Svaka životinja u Srbiji ima veće prava beskućnika i ne samo njih. Aleksandre, 15. septembar, danas u Srbiji se prvi put slavi praznik srpskog jedinstva. Pa to je jednostavno zatiranje tradicije. Ja ne znam po čemu je poznat 15. septembar. Znam da Albanci imaju dan zastave, što se krije u predsjedništvu smatraju Albancem, tako da možda je pomešao praznike, to je za 2 meseca. Ali evo, današnji dan se računa kao dan kada je početak Solunskog fronta. Proboj Solunskog fronta, to jeste jako važna bitka, ali nije jedina i nije najvažnija, imali smo razne bitke u istoriji, to je samo jedna bitka. Tako da ne vidim da se slavi to kao dan proboja Solunskog fronta, ali dan zastave, koje zastave? Mislim, ova zastava se vijori od zadnjih 20 godina na ovoj zgradi. Menjala se i zastava tokom istorije. Tako da je jednostavno izmišljen praznik, verovatno da bi se uklopio neke evropske praznike. Aleksandre... Nema jednostavno ukidanje tradicije, znači da slavimo neku tradiciju koju ne znamo šta je. Lažnu tradiciju, jer slavimo proboj Solunskog fronta kao dan zastave, mislim, to je nonsens. Malo je diskutabilno. Aleksandre, ali ono što bi ja razgovarao večeras sa vama ovde u okviru Narodnog sabora, informacija koja se pojavila neposredno pred početak večerašnjeg Narodnog sabora, par sati pre početka. Za hapšenje monaha Antonija. Upravo tako, hapšenje monaha Antonija. Nije prvo ni poslednje. Prvo nije, ovo je drugo, od kako je već ovde... Drugo ili treće, koliko sam bilo. Drugo, ja mislim, ove godine, drugo. Jedno je bilo u Valjevu, ove godine je drugo hapšenje. Ne računam hapšenja koja su bila prethodnih godina. Ni prvo ni poslednje, ako je kao i sve do sad, ne mogu da ga drže više od nekoliko. Ali evo par detalja. Uhapšen je i sproveden je u Lazarevac. Svojevremeno je monah Antonij u okviru narodnih litija kojih predvodi i obraćanja ispred raznih ustanova rekao da ima neku vrstu prijave u Lazarevcu, da treba da se odazove i da nema nameru da se odazove. Da, znači treba da ga policija sprovede, to se obično radi taj dan ili eventualno dan ranije ili 48 sati pre. I upravo tako. E sad, moje neko pitanje za vas, Aleksandre, ovde, zašto je monah baš sada u ovom trenutku sproveden za Lazarevac? Pa zato što da se vratimo opet na ovaj praznik, koliko znamo kad je što se krije u predsjedništvu, kad je preuzeo vlast kao prvi potpredsjednik, kad su sproveli onu gej paradu, nemački ambasador ovde sproveo, a se krio nešto išao zbog poplava kao da sanira, pa smo vratili da ga zameri. Oni su tom paradom tada i onom nedeljom ponosa koju su imali, su tempirali ono što Nemci vole, praznike svoje, jubileje, neke tipa 100 godina pada Beograda u Prvom svetskom ratu, to su slavili
tom nedeljom ponosa. Tako da i taj ovaj praznik kao dan zastave mi se uklapa datumski jednostavno ta dešavanja. Ali hapšenje monaha, zašto sad u ovom trenutku? Evo sad... Zato što je on moralna savest Srbije i kakav god da ima on svojih mužica, budica i kao i svaki čovjek koji je bezgrešan, ali jednostavno on progovara ono što je moralna savest Srbije. Tako da, da li mislite da je... predstojećih praznika treba spomenuti one koji omete Party Breakersa. Znači, Monah Antoni u stvari Party Breakersa i zato su ga spomenuti. Da im ne bi pokvario žurku, kao što su i Stevu beskućnika sklonili, ako se ne varam, i držali protivzakonito, bez advokata, bez obrazloženja zašto, zato što je neka žurka u pitanju, znači Party Breakersa treba skloniti. Eto, to je poenta i kod tog hapšenja i kod Steve i kod raznih koji mogu da budu preventivni. To je inače Dačiću dato kad je Tadić izvršio državni udar i proglasio mafijaša za ministra policije, dao mu je ovlašćenje da može preventivno da zabrani neki skup, preventivno da uhapsi nekog, ako proceni da će, znači vidovit javljamo se, taj će da prekrši učin krivično delo i treba skloniti. Napred, prenučno. Da li može da se desi situacija da recimo sad preventivno vas uhapse ovde kao učesnika Narodnog sabora? Na to spreman od početka bio i čudi me da nisu, osim ono zbog šatora, u stvari zbog lične karte koje vi ste dao sam izjel zašto ne želi njihovu ličnu kartu. Nemam problema dalje. Tako da ako neko smatra da me treba uhapsiti, rado ću sam da se odazovem, da vidimo o čemu se radi. Aleksandre, hvala puno. Idemo malo da pitamo i ostale učesnike Narodnog sabora. Večera sa nama je jedan od najmlađih učesnika ovde na Narodnom saboru. Svako veče, dobro veče. Ono o čemu smo razgovarali malo pre sa Aleksandrom. Informacija koja se pojavila neposredno pred početak Narodnog sabora, hapšenje monaha Antonija. Kako vidite taj događaj? Sad trenutno nisam upućen šta se to desilo. Evo, ja ću da vam otkrijem par činjenica. Monah Antonij je uhapšen danas negde oko 19 časova, da ne pogrešim, u tom nekom vremenskom intervalu. Sproveden je u Lazarevac. Svojevremeno je monah Antonije u obraćanjima u okviru narodnih litija rekao da ima prijavu u Lazarevcu i da ima slučaj koji se vodi protiv njega u Lazarevcu. A moje neko sad pitanje zašto sada u ovom trenutku je uhapšen? Pa verovatno zbog ove gej parade što se održava uskoro, jer Antonije ide svake godine tamo i pretpostavljam zbog toga. Da li možda i zbog protesta koji se najavljaju u subotu? Zadi globaliste, jel? Pa vrlo moguće, jer bi si isto i tu pridružio na kraju krajeva. Tako da vrlo moguće. Zbog toga i vjerojatno će ga držati sve to ne prođe. Da li će da ga držati ili će ga ipak pustiti? Evo, imali smo priliku u Valjevu, kada je uhapšen pre par meseci, kada se desilo to dešavanje. U narednoj liti, upravo ovde na ovom mestu ispred Narodne skupštine, je rekao da zašto su me hapsili baš tada u tom trenutku, kada su mogli da me uhapse u bilo kom trenutku, jer sam svake večeri ispred vlade Srbije, baš u ovom vremenskom intervalu oko 7 sati, jer iznosi panoe, i mogu da me uhapse svake subote. E sad u ovom slučaju i meni pada na pamet zašto sada, zašto Lazarevac? Pa, pazite, trebalo bi da ga pusti ipak do tad, zato što je to opet dugačka, danas je tek sreda, tako da bi trebalo do subote da ga puste. Sad, koji je razlog, to ne možemo da znamo. Ne znam. Saznaćemo. Hvala puno. Večera sa nama Vlada. Vlado, razgovarali smo malo sa Aleksandrom o hapšenju monaha Antonija. Kako vidite to dešavanje?
Najvažnije pitanje što se tiče hapšenja monaha Antonija je zašto baš sada to? Upravo tako, evo malo pre smo diskutovali sa učesnicima Narodnog sabora zašto sada, evo imamo sad par događaja, tačnije par manifestacija LGBT populacije, imamo protest u subotu u 5:30 na Trgu Republike. Imali smo i ovo današnje dešavanje, ovaj praznik srpskog jedinstva, da li zbog toga? Praznik slobode, tako ga nazivaju, mada pravo da kažem i ne znam kakvu to slobodu u ovoj zemlji mogu uopšte da slave i da praznuju. A što se tiče ovoga ipak je najvažnije naravno ovo kroz 3 dana šta će sve da se održava u subotu i nezavisno od LGBT parade, ovaj skup antiglobalista, to su baš i organizovali antiglobalisti Srbije, odnosno Ivica Dobro. Božić. Slobodno. Znači, uz Antonija na čelu Litije dogodilo bi se nešto slično onome skupu prošlog aprila, početkom aprila. Prvi put su organizovali antiglobalisti krajem marta i onda 2 nedelje kasnije su ponovo organizovali i tada su se kao gosti priključili litijaši i taj skup je slično kao i prošli završio kod spomenika Stefanu Nemanji. Znači, moguće je da upravo zbog toga onoga ko je pokretač tih litija, upravo ga zato hapse. Do duše, u Valjevu kad su ga uhapsili pre 2 meseca. U Valjevu kad su ga uhapsili, na narednoj litiji upravo ubrzo je pušten i ubrzo je u obraćanju ovde ispred Narodne skupštine, znači već naredna sledeća litija, se obratio i rekao da je zašto su me hapsili u Valjevu, kad su uvek mogli da me uhapse u Beogradu i da me sprovedu u Valjevo. A odgovor je bio jer je Vučić sutra dan posle te litije trebalo da dođe u Valjevo. Da li je se tada pojavio strah od strane vlasti da se ne pojavi monah ili neko od učesnika Narodne litije i nešto dobaci predsjedniku Republike Srbije? Sigurno da jeste. To blago rečeno nije nepovezano, naprotiv. Sad imamo slučaj u Lazarevcu, sprovođenja u Lazarevcu i sam monah Antonije, evo da se ne ponavljam, večera sam baš razgovarao sa Aleksandrom, je izjavio upravo u okviru Narodnih litija da ima prijavu u Lazarevcu i doduše i on je sam rekao za tu prijavu u Lazarevcu, nije mu jasno povodom čega, šta se tamo desilo u Lazarevcu, jer u Lazarevcu nema aktivnosti, ali dobro sad, prijava stoji pa stoji, slučaj postoji pa postoji. Tako da, ono što je glavno pitanje, zašto sad u ovom trenutku, da li je to baš apropo onog Valjeva i onoga što je monah rekao da neko ne... Da li Vučić sada planira nešto u Lazarevcu dan kasnije, po analogiji sa... Pa nema nekih najava za Lazarevac. Da, u tom smislu se razlikuju dosta slučaje. Razlikuje se slučaj u odnosu na ono prethodno hapšenje. Inače, ne znam da li je on hapšen, odnosno privođen i pre ovoga u Valjevu, već više. Bilo je hapšenja, prošle godine je bilo u par navrata hapšenja, ali evo ove godine je 2 puta hapšen. Jedan put u Valjevu i evo danas... Učestalije nego ranije. Danas u Beogradu i danas, eto, da se ne ponavljam, sproveden u Lazarevac. Uhapšen u Beogradu, a sproveden u Lazarevac. Da, znači, nezavisno od termina, to mi izgleda malo neuobičajeno. Zašto su ga sprovodili u Lazarevac, zašto ga nisu zadržali ovde? Ne, Vlado. Zato što ima taj... Zato što je slučaj iz Lazarevca. Prekršaj se desio u Lazarevcu i moraju da sprovedu tamo. Zato su ga... Kao što je u ovom slučaju Valjeva, prekršaj bio u Valjevo i uhapšen je bio u Valjevu. Ali je, recimo, za taj slučaj u Valjevu on je mogao da bude uhapšen ovde u Beogradu i sproveden u Valjevu. A to nije se nikada desilo. Nego se desilo u nekom trenutku
kada je postala mogućnost da se monah pojavi ili neko od učesnika narodne elite sutra dan kada je predsjednik dolazio. Tako je. To je što se tiče Valjeva, što se tiče Lazarevca. Tu nema nečeg vanrednog što se tiče samog haba. Nije da nema ničega, ali toliko, nego kao što rekoh, najbitnije je ovo sa trenutkom, jer se to dešava samo nekoliko dana pre velikog protesta i parade, tako reći, samo sat i po valjda, samo sat i po ranije, jer siguran sam da antiglobalisti bez litije ne bi, da bi mekše reagovali što se tiče parade u odnosu na podršku njima od strane, da kažem, litijaša, odnosno samog Antonija. Računa se da bi Antonije to pojačao, malo učinio žešće. Vlado, hvala vam puno. Molim. Dragi gledalci kanala Media Group 011, to je bilo sve za večerašnji Narodni sabor. Hvala vam na pažnji.